Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stemirov i ovog petka sam vaš domaćin sve do podneva. Također, kao i svakog radnog dana, i danas imam veoma kvalitetne sagovornike. Stoga ne bih mnogo da dužim na samom početku, ali ono što treba da znate je naš broj telefona, mada mislim da mnogi već od vas i znaju na pamet, no nije zgoreg ponoviti. 011-265-0485. Ukoliko želite nešto da pitate moje goste, ukoliko želite možda pitate nešto mene ili ukoliko želite samo da iznesete vaš stav, kritiku, bilo da je ona pozitivna ili negativna, svakako to možete učiniti u narednih 2 sata. E sada, meni su se pridružili, hajde da prvo predstavim jednu divnu damu. U pitanju je Jelena Anđelković-Grašar ispred Arheološkog instituta. Dobro jutro i dobrodošli. I gospodin Vladimir Dumić, vođa projekta Viminacijum Avantura. Dobro jutro i vama. Đumić, dobro jutro. Dobro jutro, gospodine Đumiću, kako ste? Hvala. Dobro, evo na samom početku ja bih voljela da malo približimo ljudima, tačnije onima koji nas gledaju u ovom trenutku, a ne znaju o čemu se zapravo radi, kakav je to projekat. Hoćete li vi, pošto ste vođa projekta? Pa evo, kao uvod u ovu priču, radi se o letnjem kampu. Koncept koji je već poznat širom sveta, pogotovo u Americi, koji smo mi ovde primenili u potpuno jednom novom ambijentu, u ambijentu Arheološkog parka Viminacijum, u jednoj potpuno drugačijoj temi od svih ostalih letnjih kampova koje deca poznaju i koji danas postoje. Tema je Rimsko carstvo, legionari. Tako da radi se o projektu koji u stvari ima za cilj da pomogne Viminacijum u Arheološkom parku da kroz jedan dodatan izvor sredstava intenziviramo iskopavanje kako bi taj antički grad, ta stara Dunavska luka, konačno ugledala svetlost dana i postala upravo ono što to već jeste, a to je jedna svetska turistička atrakcija. Da, Jelena, evo kada govorimo o Arheološkom institutu, nekako meni se barem čini da je uvek malo informacija u medijima i da bi toga moglo da bude mnogo više. Međutim, dovijate se na raznorazne načine i uspevate da informišete ljude. Sad, jeste li zadovoljni generalno kako je stanje naše nacije, ajde, ili ljudi koji dolaze, koliko znamo i koliko zapravo ne znamo? Pa sve zavisi iz kog sad ugla posmatrate stvari. Sa jedne strane, sigurno je da bi u medijima trebalo da postoji još više prostora za promociju i našeg kulturnog nasleđa, a i same nauke. Sigurno je da uvek može tu da se posveti mnogo više pažnje, ali opet kad pogledate, upravo ti mladi koji će dolaziti u park, oni su nam pokazali da su društvene mreže zapravo danas fokus za informacije i za širenje informacija. I nama je jako drago što smo vrlo prisutni na društvenim mrežama. Mi vidimo preko Facebooka u stvari dokle dopiremo. Tako da i ostali projekti Arheološkog instituta, naročito Viminacijum koji je baš otvoren za posetioci, onako mi pokazujemo zapravo da može i postoje načini da se kulturno nasleđe približi ljudima. Vi vidite, na primjer, da kada imate neka značajna otkrića, kao što je bilo otkriće magijskih pločica na Viminacijumu pre 2 godine, da je o tome pisao i Guardian i velike svetske medijske kuće. Šerovi na Facebooku su bili mereni hiljadama, znači desetinama hiljada, onda neki za klince tako važni likovi poput blogerke Olivije Rang, koja je posetila Srbiju, a obilazila istočni deo Srbije. Njeni izveštaj na njenom blogu je isto imao nemerljiv značaj i to su neki kanali komunikacije koji su takođe za nas izuzetno bitni i važni, ali takođe uvek nam je drago kada država pokaže interesovanje, stane uz nas, naravno da li kroz projekat, finansijsku podršku, dakle potpuno nam je svejedno i naravno kada se mediji odazovu i žele prosto da podrže naše napore, da i pokažemo šta imamo prosto i da ljudi možda se bolje upoznaju sa tim jer će više voliti svoju zemlju. Svakako. Vladimire, po čemu je ovaj projekat jedinstven u Evropi? A zapravo jeste, je li tako? Jeste, jedinstven je. Njegov puni naziv je Viminacijum Avantura, letnji zabavno-edukativni kamp. Dobro. I to mu je praktično... Otprilike nam je sve jasno da čujemo, da. Priča je naravno dovezana za zabavu pre svega, jer tinejdžerima kojima se mi obraćamo, malo današnje vreme nudimo prave zabave. Sva ta zabava svede se upravo na, najviše sad u posljednje vreme, na Instagram. Ja sam roditelj jednog tinejdžera, jedne tinejdžerke, pa onda mogu to tako i da kažem iz prve ruke. Svodi se na to komunikaciju koja je virtualna, koja je multikanalna, ali je i dalje digitalna.
I mi ćemo ovde kroz jedan izuzetno interesantan program pokušati da ih malo digitalno detoksikujemo, ali u isto vreme da im pružimo alternativu koja treba da im bude pre svega zabavna, a da onda kroz tu zabavu i igru da dođemo i do onog edukativnog dela u samom nazivu. Nemoguće je da kroz jedan tako zabavan, da kažemo, dnevni program nešto i ne nauče upravo o tom rimskom carstvu, o tim rimskim imperatorima, tih čuvenih 18 rimskih imperatora koji su rođeni na našim prostorima i o onome što predstavlja rimsko poimanje sveta, rimsko poimanje života. Radi se ipak o jednoj civilizaciji čije i danas tekovine uveliko osjećamo. Ima tu mnogo toga da se nauči od Rimljana, pa tako mi mislimo da 7 dana možda nije dovoljno, ali barem će otvoriti neke apetite, neke želje, neke možda afirmacije ka nekim društvenim naukama koje će možda u budućnosti biti i upravo zanimanja tih istih tinejdžera koji budu kod nas u kampu. Koji je to neki period, evo šta kažu vaše iskustva, kada se deca, ne mislim na tinejdžere, već na one malo mlađe, zainteresuju upravo za... Evo ja se sećam, recimo kada sam bila osnovna škola, pa znam da su neki od prvog osnovne pokazivali interesovanje ka tome i evo sada kada se sretnemo, uglavnom su završili takve fakultete i bave se time. Sad, koji je to neki period kada se to prelama i kada treba možda da usmeravamo decu ka pravim vrednostima, hajde tako kažemo? Pa, pošto ima malo dete, moj sin ima 5 godina. Je to taj uzrast? To je otprilike taj uzrast. 4 i 5 godina kada oni konačno shvataju svet oko sebe, shvataju šta je prošlo, šta je sada, šta je budućnost. Moj sin često tako u vrtiću kaže, moja mama radi sa škeletima. Da ga ljudi, verovatno, deca druga često gledaju čudno. Ali, znate šta, da biste doprili do dece, vi nauku morate da učinite prijemčivijom. Znači, da je napravite tako da oni mogu da je shvate. Sad mi na Viminacijumu smo još odavno napravili jednu igricu koja se zove Misterije imperatorove smrti, koja je nešto između rizika i Ne ljuti se čoveče, gde vi u stvari ste detektiv koji treba da ide kroz Viminacijum da prikuplja dokaze, da sakuplja informacije od ljudi koje sretne i da ustanovi kako je car Kostilijan nastradao, pošto se pretpostavlja da je mauzolej koji je pronađen na Viminacijumu zapravo grobno mesto imperatora Kostilijana. I to je recimo jedan od načina kako vi da se približite deci. Drugi od načina je da pravite stalno neke događaje koji su zanimljivi. Mi smo u okviru nekoliko projekata pravili rimske dane, gde smo onda pokušavali da napravimo replike tih rimskih igara. Recimo, mice potiču iz antičkog doba, onda igrice sa kockicama, kockice su često nalažene u grobovima. I onda smo mi deci pravili različite igrice, oblačili ih u rimske kostime. Koleginica Violeta Petrović je napravila i rimske igračke, znači one konjiće za jahanje, lopte, krpene i tako dalje. I onda mi napravimo jedan tako rimski dan gde pozovemo svu decu koju poznajemo, naša deca dođu, dakle od svih nas koji radimo na projektu i zapravo na taj način oni kao najmlađi među nama stvaraju svest o tome šta je naše nasleđe, šta je istorija i vi ste praktično već tu završili posao. Znači onda je dovoljno u tom tinejdžerskom dobu da nadogradite taj temelj koji oni imaju i vi ćete, ako se i ne bave recimo nekom od tih nauka, mogu da se bave i nečim drugačijim, ali prosto važno je da stvorite ljude koji će biti svesni lepote, vrednosti i onoga što vi imate u svojoj zemlji i prosto da sa ponosom mogu sutra da kažu ja sam iz Srbije koja je naslednica i Rimskog carstva i Bizantijskog carstva i koja je imala svoju sobstvenu istoriju. Znači, vi na taj način gradite taj podmladak. Da, pričat ćemo naravno u nastavku emisije svakako o ovom projektu, ali ono što mene zanima, pretpostavljam i gledaoce, ono što znamo o Rimljanima, znamo i to je opšte poznato i stvar opšte kulture, jel tako? Ali koje su te neke činjenice gde se svi iznenade? Postoje takve stvari koje bismo možda mogli da otkrijemo ovom priliku? Pa to je možda bolje pitanje za nekog koji ste mnogo stručniji od mene po tom pitanju, ali upravo iz te perspektive mi smo i krenuli u stvaranje ovakvog programa. Program se razlikuje od svih drugih programa iz jedne, odnosno iz više elementa, ali jedan od bitnijih elementa jeste jedan poligon legionara koji će biti sastavni deo ovog avantura dela, da ga tako nazovem, letnjeg kampa i taj poligon legionara je nešto na čemu sam ja dosta radio i posvetio puno pažnje uz jedan izuzetno stručan tim
koji su činili i vojni specijalci, i padobranci, i profesori fizičkog, nastavnici fizičkog, psiholozi, pedagozi i tako dalje. Ozbiljna ekipa. Da, jedna ozbiljna ekipa je stvarala ceo program, a posebno ovaj poligon legionara jeste nešto što će im u stvari pomoći da shvate kakve je sve veštine trebao da ima jedan legionar, fizičke veštine u ovom slučaju, da bi se borio i da bi preživeo sve te borbe protiv varvara koji su upadali vrlo često preko Limesa u Rimsko carstvo. Tako da, kroz taj poligon oni će se zabaviti. I shvatiti koliko je to nekada bilo teško. Shvatiti koliko to jeste teško. To ja neću da otkrivam detalje tog poligona. Dobro, neka sami vide. To treba tek sami da otkriju, to je neko naše iznenađenje, ali suština je da kroz ovu priču druženje u letnjem kampu, koji opet pa ima specifični smeštaj, a o tome ćemo malo kasnije, oni treba da se vrate onoj priči šta znači tim. I koliko je najslabija karika u jednom timu u stvari najjača ili koliko određuje snagu jednog tima. I u stvari ćemo ih uputiti na to da jedni drugima pomažu i da kroz ceo taj poligon prolaze kao jedan tim, pokušavajući da na najbolji način daju sve od sebe, najbolje od sebe. I da malo očvrsnu, da malo ojačaju i psihički i fizički i da steknu malo više samopouzdanja. I da im možda otvorimo neke potpuno nove ideje kako život može da bude, kako život treba da izgleda. Da, da im idoli, odnosno uzori, postanu neki pravi ljudi, je li tako? Tako je. Obzirom na to da živimo u takvom vremenu i da je dostupno sve ono što možda ne bi trebalo da bude dostupno, pa onda nekako ne možemo kriviti decu kada za idole uzimaju neke ljude koji ne treba. Ali nisam zaboravila, dužni ste mi odgovor. Šta je ono što je najinteresantnije, što ne znamo možda, a koja je to informacija gde se ljudi najviše iznenade? Pa, pazite, kada govorimo o Rimskom carstvu, znači prvo ono što svima treba da bude jasno jeste da sve ovo na čemu današnja civilizacija počeva jeste bazirano na onome što su Rimljani uradili. Znači putne mreže, vodovodne, kanalizacione mreže. Dakle, Njujorški vodovod je napravljen po principu rimskog navodnjavanja, odnosno vodovoda. Ne znam jeste gledali u Monty Pythonu kad se Jevreji dižu bunu pa kažu šta su nam to Rimljani doneli? Žit je branao, da. Putnu mrežu, pa dobro, samo to, dalje šta? Onda kad su krenuli da nabrajaju stvari, ispostavilo se da sve ono dobro što imamo danas je za hvaljujući njim. A kada želite da saznate neke male intimne priče, dakle, ovo je ono što je grandiozno i to je ono što je rimska država ostavila kao jedan osmišljeni plan i program. Ali ako želite zavirite u neke privatne sudbine, u neke intimne ispovesti ljudi, onda je najbolje da pogledate recimo u grobne priloge, u ono sa čime su se ljudi sahranjivali, poruke koje su želeli da ostave iza sebe. I recimo na Viminacijumu postoje nekoliko takvih svedočanstava. Pored toga što se zna recimo da je uglavnom tu neki propratni materijal bio žižak i novac. Zašto? Zato što se verovalo prosto da ta duša odlazi u had i da ih onaj Haron mitski vozi preko reke Styx i da ih prevozi u tamo. E onda je tom Haronu moralo da se plati i vi ne znate kuda idete, mračan je put, pa morate da imate lampu da osvetlite to kuda idete. Znači to je bio obavezan inventar. A onda sada je ostalo to da se novac negde ostavlja? Pa sad zavisi od kraja Srbije, ali negde zaista ima tih paganskih običaja koji su ostali vrlo prisutni. A onda ostalo što nađete vam govori još intimnije o toj osobi. Znači, da li je bila bogatija, siromašnija, ako nađete neki zlatan nakit, onda vam je jasno da je to neki viši status, viši sloj. Ako nađete te neke, recimo, ako su magijske pločice u pitanju, onda znate da je to ili neki doseljenik da je došao od nekud, da nije Rimljanin ili je neko ko je stekao rimsko građansko pravo. A na Viminaciju imamo te fresko oslikane grobnice. Ja vas pozivam sve da dođete, da posetite ukoliko niste. Gde zapravo u tim freskama vi vidite te intimne ispričane priče tih ljudi. Jer pazite, oni nisu imali medije, oni nisu imali Facebook, oni nisu imali ni bilborde. Znači njihove poruke su morale da budu ostavljene na takav jedan način. A sad pazite, to su grobnice koje su ispod zemlje, oni nisu očekivali da će to iko da vidi. Znači, to nije bila slika za publiku, nije galerijska slika. Znači,
potpuno jedno verovanje u nešto što će doći i prizivanje dobrog. Znači, apoteoze boljeg života u svetu koji dolazi nakon smrti. I jedna od žena koja je ostavila svoj portret je ta jedna naša lepa divina, koju su naši posetioci spontano prozvali Mona Lisa. Jer ima taj misteriozan osmeh i krupne oči, gleda malo u stranu, tako je vrlo mistična. Recimo, specifično za nju jeste da je ona jedan od retkih portreta gde je žena naslikana sama. Uglavnom u tim grobnicama žena se slika pored supruga. I on je neki vojni magistrat, neki vojni činovnik važan i tako dalje. Ona je tu onako prosto da se pokaže da je bila deo domaćinstva, da je vodila kuću, da on nije bio sam. A ovdje imamo jedan primjer, ja volim nju malo ovako u šali isto da zovem, možda jedna od prvih feministkinja. Ako treba šećer, slobodno. Znači, žena koja ima portret sama, devojka je u pitanju, preminula je, to znamo zahvaljujući antropološkim analizama, pre svoje 20. godine. Znači, opet nešto zanimljivo, specifično. Ukoliko gledate viminacijumske terme, vidjet ćete da tamo postoji recimo 4 ili 5 nivoa poda. Šta vam to govori? To vam govori zapravo da arheologija u tim svojim različitim slojevima priča istoriju. I mi na osnovu toga zaključujemo da su te terme bile korišćene sve vreme kako je viminacijum živeo, znači od 1. do 5. veka. I vi na tako neke male stvari kada obratite pažnju, one mogu mnogo da kažu, a najvažnije od svega da je arheologija takva nauka da vam omogućava novo iščitavanje istorije i da praktično ta lepota koju arheolog doživi kada uzme neki predmet i drži u rukama nakon 2000 godina, to je nešto što je nemerljivo sa bilo kojim drugim osjećajem. Bio je zaista fantastično, mada vole bih da malo demistifikujemo tu profesiju obzirom na to da ni to nije toliko sada poznato. Kada kažemo da je neko arheolog, svi obično zamišljaju njegov radni dan tako što sve vreme, sada ja ću možda i da banalizujem, ali sve vreme sedi tamo, kopa i tako dalje, u nadi da će nešto pronaći. Nije baš tako, jel da? Pa, opet kažem vam, zavisi gde radite. Dobro. Znači, i zavisi... Ima li u Srbiji generalno posla za arheologe? Jer mi znamo samo... Da, jel? Ima. Pazite, viminacijum sam kao... Znači, sad ovako samo da napravimo sliku da ljudi mogu da steknu utisak. Tako. Ono što je Beograd danas za Srbiju, znači glavni grad prestonica, viminacijum je bio prestonica te provincije Mezije Superior koja je bila praktično prostor današnje Srbije. Znači, govorimo o glavnom gradu koji je imao 30.000 stanovnika, a, na primjer, Pompeji su imali 20.000 stanovnika. Znači, govorimo sad neki red veličina da steknete pojam i uvid u to. Viminacijumom je danas otvoren arheološki park, prezentovano je nekoliko objekata i tura na Viminacijumu traja otprilike 2,5 sata. Znači, da biste obišli sve ono što je iskopano i ono što je izgrađeno. A ta tura, zapravo, u njoj se obilazi tek 2,5-3% onoga što je iskopano. Sad zamislite što ostaje za sljedeće generacije. Znači, posla ima i posla će biti. Ali, radni dan arheologa i te neke srećne okolnosti, to je razlika što mi danas radimo interdisciplinarno i koristimo znanja i tehnologije drugih nauka. Dakle, nije to više kao recimo kad je ranije Miloje Vasić izlazio pa na osnovu nekih skica ili izvešta istorijskih izvora ili recimo srećnog ili nesrećnog stice okolnosti ili dana, pa sad probate sondu, pa u njoj ili nađete nešto ili ne nađete. Danas se uglavnom rade geofizička istraživanja kojima se praktično ide ispred samih arheologa, ispred samih iskopavanja i vi utvrđujete u stvari šta imate u terenu. I onda arheolog kada kreće u iskopavanja tačno zna da će nešto, gde ide. Nešto da, tako da se ne gubi vreme više na neke pogrešne sonde i ta neka iskopavanja koja ne dovode do rezultata. Danas uglavnom ciljano ide i zna se tačno šta se traži. Da, Vladimire, vi ste baš odreagovali kad se pitali imali posla, rekli ste i te kako. A ima, mislim, ja nisam arheolog, ali dobro, toliko toga iz naše istorije, novije, starije, možete da zaključite da ne da nismo pronašli, nego, evo, šta nedavno je pronađeno kod Obrenovca neolitsko selo od 500 kuća, u stvari to je grad od 500 kuća. Iz doba neolita. Znači, imamo Lepenski vir, imamo Vinču koja je, nažalost, u takvim uslovima kakvima jeste, moglo bi to mnogo bolje. Imamo Starčevo i starčevsku kulturu, imamo Dupljaju i ceo potez iznad dele crkve Vršca koji tek onako vapi da bude otkriven, otkopan ili barem u nekom delu istražen. Nažalost, naša zemlja nije
poput drugih zemalja Zapadne Evrope koje dosta investiraju u tu vrstu istraživanja, nažalost iz jednog prostog razloga, za to su potrebna ozbiljna finansijska sredstva. Mi se nadamo da ćemo kroz ovakav jedan projekat samo na jedan način da pomognemo ovim inovacijama, ali i dalje treba velika svest države da smo mi jedan prostor koji je promaja od vekovima, hiljadama godina unazad i da tu stvarno gde god zakopate možete nešto da naćete. Vrlo dobro znam, recimo, i da potez prema Surduku i Slankamenu je priča iz keltskog perioda, gde ljudi pronalaze novčiće svaki put kad ne proguraju plug kroz njivu. Tako da, praktično da nema dela Srbije koji nema neku ozbiljnu priču vezanu za neku civilizaciju koja je tu na tim prostorima postoja. Tako da, arheološka priča tek treba možda da zaživi kod nas i mi mislimo da ćemo kroz ovaj letni kamp izgraditi možda jednu novu generaciju koja će dobiti želju da bude neki novi Indiana Jones ili već sad u neko moderno vreme, kako Jelena kaže, nije više to kao nekad da se onako baulja u mraku, nego postoje vrlo ozbiljne nauke koje prethode tom iskopavanju, koje je danas vrlo precizno, egzaktno, do analiza se dolazi na drugačije načine. Meni je fascinantan i podatak da je u samom iminaciju pronađeno 10 antropoloških tipova, različitih tipova, što govori u prilog, to je bila ozbiljna metropola, jedna neozbiljni kosmopolitski grad za ono vreme. I sad, šta nam sve ti ostaci govore, svi ti različiti tipovi antropoloških, jedan živ grad koji tek treba da bude otkriven, kao što je Jelena rekla, 3%, 2,5-3%, to je mnogo posla za buduće generacije, na nama je da im ostavimo prostora da to rade lakše nego što je to rađeno do sada od unazad 100 godina i da se nadamo da nećemo čekati možda još 5 vekova da Divinacijum bude u potpunosti iskopan, nego nešto mnogo kraće. Pa dobro, kako tehnologija napreduje, pretpostavljam da se sve brže stvari odvijaju ili ne? Evo, ako uporedite vreme kada ste vi počeli recimo sa radom pa do sada. Pa, znate kako, recimo zanimljivo je to da kada su naši prvi istraživači, a to su Mihajlo Valtrović i Miloje Vasić, krajem 19. i početkom 20. veka, znači sa svim tim što su oni imali, recimo Miloje Vasić kao nemački student, nemački đak doveo te principe istraživanja sa Nemačke katedre za arheologiju, uspostavio katedru za arheologiju kod nas na fakultetu. Ispostavilo se da te skice koje su oni dali, eto pre više od 100 godina, su kada su rađene geofizičke istraživanja, maltene se poklapaju do u detalj. Sad, sa jedne strane, verovatno su bili već vidljivi ostaci tada i moglo je lakše da on ubeleži, ali isto tako, naravno, oni nisu mogli da naprave toliko veliki obim kakav je napravljen nakon 100 godina. Znači, od 2002. kreću ta moderna istraživanja, interdisciplinarna. Pre toga, tokom 20. veka, rađena su sistematska zaštitna iskopavanja. Što to znači? Pošto Viminacijum se nalazi na prostoru termoelektrane, Kostolac B, Drmno, tamo se eksploatiše ugalj i ceo jedan deo Viminacijumske nekropole, znači Viminacijumskog groblja, bio je ugrožen delovanjem kopa. Znači, kop napreduje, kopa za ugljem i praktično urušava apsolutno sve. Tako da, pažnja arheologa godinama, znači već decenijama, bila usmerena isključivo na nekropolina iskopavanja njena. Tek od 2002. se ušlo u grad i u deo logora i zahvaljujući tome mi sada imamo otkopane terme, znači rimsko kupatilo, bedeme vojnog logora, kapiju vojnog logora, amfiteatar koji vam je jedinstven na ovom našem prostoru, širem regionu, znači balkanskog prostora. Imamo otkopan akvadukt i naravno još jedan deo nekropole. Znači, sve to je nešto, sad vidite vi koliko je toga istraženo recimo u zadnjih 15 godina, a šta smo imali tek po neki mali deo tada kada prosto nije moglo drugačije da se radi. Znači, neće biti potrebno još 100 godina da bi se došlo do 5%. Neće. Sada ide mnogo brže. Geofizičkim istraživanjem je ustanovljena kompletna slika Viminacijuma. Znači, sada tačno znamo gde je šta locirano. Šta jedva čekate da pronađete? Pošto iskopavanjima upravlja naš dugogodišnji direktor i šef projekta Mijomir Korać,
Pozdravljamo ga. Pretpostavljam i koliko se sećam njegovih želja da je potraga za lukom Viminacijuma nešto što je recimo u fokusu i recimo Viminacijumski hipodrom, pošto je on takođe ustanovljen. Tako da, ali mislim, tu ima biće mnogo zanimljivih stvari jer ima trgova, foruma, hramova. Dakle, tek kad se bude ušlo dublje, da, kad se bude ušlo dublje u grad, ja mislim da će tu tek biti fantastičnih otkrića i nije ni čudo što Viminacijum zovu balkanskim Pompejima, zato što praktično Viminacijum vam je na teritoriji Srbije jedini arheološki lokalitet koji može da se iskopa u celosti. Jer vi recimo Singidunum je pokriven Beogradom, ne možete ništa, samo tako parcijalno delove. Sremska Mitrovica pokriva Sirmijom, znači takođe imamo parcijalno delove. A na Viminacijumu vi nemate moderan grad, moderno naselje i prosto to vam daje mogućnost da generacije i generacije u budućnosti rade tamo. Zaista divno. Kada će se vrata kampa otvoriti, hajde da to tako kažemo, i ko je sve dobrodošao, ko sve može da se prijavi, kako teko sad onako taj deo priče da pokrijemo? Vrata kampa otvaraju se 30. juna. Dobro. Kako smo mi planirali. I nadam se će tako i biti. I tada dolazi prva grupa, dobrodošli su svi mladi, deca i mladi od 10 do 17 godina. Dobro. Dečaci i devojčice podjednako. Iz Srbije, iz regiona, a mi već evo imamo i nekoliko vrlo zainteresovanih, da kažemo, agencije iz inostranstva. Dobro. Kao što nam već u praksi govori, Viminacijum je dosta u fokusu onih koji proučavaju rimsku kulturu, više iz inostranstva čak nego u nekom našem regionu i kod nas. I praktično pretpostavljamo da će sledeće godine već biti moguće organizovati internacionalne kampove u trajanju od 2 nedelje ili 3 nedelje, koji bi bili mnogo još bogatiji po sadržaju, koji bi uključivali neke ekskurzije koje mogu da se organizuju u samom okruženju. 100 km od Viminacijuma okrugu vam je gotovo sve, što je interesantno da se vidi od Lepenskog vira preko Resavske pećine, Delibatske peščare, pa na kraju kraja Belocrkonskih jezera i svih arheoloških nalazišta severno odatle. Tako da, praktično, od 30. juna očekujemo prvu grupu dece i mi mislimo da će oni biti u stvari prezadovoljni i da će im 7 dana biti malo. Program je takav da u toku dana zaista imaju pregršt različitih aktivnosti od ovih motoričkih, da kažemo grubih motoričkih veština koje je potrebno da pokažu na poligonu i na Avantura parku, imat ćemo i Avantura park, visinski onaj poligon sa konopcima i preprekama. Biće još organizovane i radionice koje su pre svega i okosnica tog, da kažemo, edukativnog dela programa, to je radionica iz arheologije, da će moći da nauče neke izuzetno bitne osnove tog, da kažemo, ajde da nazovemo, zanata i nauke. I bit će i jedna interesantna radionica bioantropološka, koja u stvari ima za cilj da negde otvori apetite deca za tom vrstom istraživanja i proučavanja upravo tih ljudskih ostataka koji mnogo govore o tome šta se tu desilo, kako se desilo, zbog čega se desilo, tako da neću da otkrivam šta će sve raditi na toj radionici, ali to je prilika za neke... Zašto pomerite tu granicu za ove nas malo starije, pošto je to toliko interesantno. Ja ću doći ću do te teme, jer u suštini kroz recimo jednu bioantropološku radionicu možda će se roditi neki novi budući forenzičari koji onako visokog ranga i neki budući saradnici u Viminacijumu, jer Viminacijum je do sad možda i pronađen najveći broj nekropola, blizu 15.000 grobova je otkriveno, to je zaista impozantno. Jedna od najvećih u Evropi. To je jedan bukvar, da kažemo, jedna biblija iz koje možete da naučite o jednoj kulturi zaista na najbolji mogući način. Osim te arheološke, bioantropološke, kao dela naučnog dela programa, imat ćemo naravno ono što je činilo Viminacijuma, to je umetnost. U ovom slučaju crtanje, slikanje, zidno slikanje i mozaik. I imat ćemo naravno stare zanate. Viminacijum je bio poznat po opeci. Viminacijumska opeka je, učestvuje u brojnim građevinama u radijusu od 100 km od Viminacijuma vekovima unazad. A požarevački kraj je dan danas poznat po toj tradicionalnoj proizvodnji opeke. E, mi upravo hoćemo da tu priču vratimo u Viminacijum, da pokažemo deci, tinejdžerima način na koji se opeka proizvodila i da će oni moći i samostalno
da učestvuju u takvoj proizvodnji, da takvu jednu opeku ponesu sa sobom kući kao svoj lični suvenir koji su sazdali svojim sobstvenim rukama. I neću dalje da otkrivam mnogo toga, jer program nam je zaista zanimljiv i mislimo da ima jednu ozbiljnu komponentu, a to je druženje. I upravo taj smeštaj koji sam već pominjao, treba da ih uputi jedne na druge, da ih vrati u priču da zajedno mogu više, da su tim, da treba da sarađuju, da treba možda da se im prilagode jedni drugima, jer znate kako, deca su različite, kad ih stavite u jedan ovaj prostor, neko nekog mora i tu i da trpi, pa i taj deo priče je deo odrastanja, deo sazrevanja jeste da naučiš da tolerišeš nekog ko je potpuno različit od tebe, ko je možda došao, neko je došao iz Leskovca, neko je došao iz Subotice, neko je došao iz Užice, neko je došao iz Loznice. Spojit ćemo decu iz raznih krajeva Srbije na jedno mesto, sledeće godine će to biti deca iz čitave Evrope, bit će tu prilika da se nauči malo latinskog, malo možda nekih drugih jezika na istom mestu, ali okosnica celog našeg programa jeste Rimsko carstvo i mislimo da će biti zabavno jer ima mnogo toga da se nauči od Rimljana. Da, rekli ste mi smeštaju ćete nešto malo kasnije, pa možemo li sada? Pa smeštaj je možda tu najatraktivnija stvar. Tako to kažem, ste hteli za kraj da ostavite. Htio sam to možda za kraj da ostavim, ali mogu i sada da kažem. U stvari od smeštaja je sve krenulo. Profesor Korać, već pominjeni, kome možemo zahvaliti za mnoge dobre stvari koje su nastale u Iminacijumu, jeste u stvari uspeo da dobije kongres, veliki kongres arheologa, prošle 3 godine u Ingolštatu, koji će ove godine, u septembru, biti održan u Iminaciju. I u tu svrhu gradi se upravo replika rimskog vojnog logora, legijskog logora, koja će u stvari biti u ovom slučaju naš hotel, naš smeštaj. Taj smeštaj nije hotelski, to je smeštaj u vojnim barakama, koje su, da kažemo, urađene kao replika istih onih vojnih baraka koje su pronađene u Iminacijumu, taj legijski logor u kome je obitavala 7. Klaudijeva legija, i da praktično u tim legionarskim sobama će biti smešteni naši tinejdžeri. Neću da kažem sad ni kakav je smeštaj unutra, ni kako to izgleda, samo znam da kažem da umesto ružarnice u sobama će biti kupatilo. To je jedina tekovina 21. veka koju moramo da uvedemo, bez koje ne možemo. Deca su sada zahtev da sad oni možda zamišljaju da ćemo li moći tamo da spavaju kako treba, je to komforno, udobno? Komforno i spavanje će biti na vrhunskom nivou, pogotovo zato što će biti mnogo izmoreni tokom dana. Ali šalu na stranu, naravno, bez dobrog sna nema ni dobrog odmora, tako da na to smo naravno obratili ozbiljnu pažnju, ali suština je da će sam taj duh tog smeštaja, kakav je praktično potpuni jedan povratak 2002 milenijuma unazad i ulazak u jednu bajku koju ćete pričati 7 dana, koju ćete proživjeti 7 dana, sigurno će ostaviti traga, jer ta energija celog prostora Iminacijuma se osjeti tek onda kada tamo dođete, kada kročite, kada obiđete sve ovo što je Jelena već pominjala. A sad mi dodajemo još jednu komponentu, još jedan tas na vagu koja bi trebala da bude baš ono što treba u stvari da doživljaj celog tog prostora bude još jači, još intenzivniji, još autentičniji. Dakle, i kakva je posjećenost? Dolaze li ljudi? Zanima me ko je više radoznao, devojčice ili dečaci u ovom slučaju kada pričamo o tim mlađim generacijama? Pa, Iminacijum je otvoren kao arheološki park 2006. godine. I od tada posete traju svakodnevno. Jedini dan kada se tamo ne radi je 1. januar. Dakle, otvoreni smo tokom cijele godine, posete mogu da se zakažu, a mogu možete doći individualno jer mi imamo vodiče i obilazak Iminacijuma kreće na svaki pun sat. Znači, da dođete recimo u 9:30, sačekat ćete do 10, vodič tada kreće, bilo da ste došli vi sami ili da ima grupu od 200 ljudi. Znači, to je naš koncept. Takođe, naša ideja je bila da upravo u tom približavanju arheologije i kulturne baštine običnom čoveku, znači onome ko nije zaljubljenik toliko u arheologiju i istoriju,
Dakle, bazirali smo sve upravo na toj prezentaciji i interpretaciji. To je ono što se u svetu zove storytelling. To je da vam mi još pomoć nekih malih dodataka vas animiramo i možda nateramo da se zaljubite još više u Viminacijum. Šta to znači? Mi tamo imamo onda hostese ili dame koje su u suvenirnici ili u taverni koje su obučene u rimsku odeću pa vam salutiraju na rimski način. Na Viminacijumu možete da probate autentičnu hranu, dakle koja je pravljena po rimskim receptima, koja je sakupio Apicije, znači po Apicijevom kuvaru, dakle da probate nešto što se jelo u rimsko vreme. Kao na primjer libu. Je li ukusno to bilo? Jeste. Znači, pazite. Da. Među tim receptima imate različite vrste hrane. Mi smo uzeli ono što je jestivo. Znači, ono što prema sastojcima može da se napravi danas, do čega može da se dođe. Jedan od recepata jeste i punjeni puh. Naravno, da to ne serviramo našim gostima, nego da smo mi civilizacijski dosegli neki maksimum. Ali biramo ono što, sastojke koje imamo, koji su nam dostupni i ono što je jestivo danas. Naravno, uz malu onako reinterpretaciju naših kuvarica, servirano je to sve u autentičnim replikama opet rimskog posuđa, imamo naše vino koje serviramo također u amforama, iz pehara se pije. Tako da ta autentičnost neka u atmosferi zapravo ljude još više onako natera da dožive sve to na drugačiji način i možda ponesu te utiske sa Viminacijuma koji nisu bazirani samo na onome što su videli, nego i na onome što su osetili. I upravo to ljude vraća na Viminacijum. Vi imate neke od posetilaca koji se vraćaju po nekoliko puta, recimo, u posetu, a ono što je važno jeste da Viminacijum su mnoge škole stavile u fokus ekskurzija, znači za peti razred, pošto se tada uči u rimskoj istoriji. I mi imamo te posete ekskurzija, uglavnom su to ono udarna vremena, proleće ili jesen, kada dođe, recimo, po pet autobusa u isto vreme, onda vodiči moraju preko mikrofona da im pričaju. Sad neka deca naravno sve to doživljavaju na ozbiljan način i vrlo ozbiljno pristupaju tome, a imate i one koji pokušavaju da uđu u grob da se slikaju sa skeletom i slično, onda obezbeđenje mora da reaguje. Ali u svakom slučaju važno je da pokazujemo upravo da je to način da se dođe do mladih, da se formira ta jedna baza ljudi koja će praktično da vuče, znači roditelji vuku svoju decu, onda će ta deca sutradan vući svoju decu i tako mi praktično pokazujemo, a ovo nam je sad fantastična dopuna. Znači, arheološki park jeste učinio sve da se približi ljudima i mladima na jedan način. Mi recimo posećujemo i različite sajmove turizma. Evo sad smo učestvovali na festivalu nauke prošlog decembra. Tu smo recimo imali red od 20 metara klinaca koji su hteli da vide virtualnu arheologiju. To je bio još jedan od naših načina da se približimo deci. Znači mi, gledajući šta je ono što je njima zanimljivo, došli smo upravo do toga da virtualna realnost, da igrice, hologram i sve to nešto što njih sada fascinira i zanima. Onda smo mi pokušali praktično arheologiju onda tom jednom prečicom da dođemo do njih. I to se zaista ispostavilo kao fantastična stvar i vrlo onako interesantno. A mislim da ovo što će biti u kampu, pošto svi ti klinci, oni obožavaju ovu igricu Rimi, to igraju i vrlo im je onako, to vidim da je jedna od popularnijih tih sa istorijskom tematikom. Mislim da praktično svi oni će sada biti dodatno iskušenju da sve to probaju uživo. Znači, sve ono što su igrali, možda to virtualno i prolazili kroz tu neku virtualnu realnost, sada će imati priliku da stvarno vide i da osete na svojoj koži kako je to preći prepreke, učiti tehnike ratovanja, imati saborca u nečemu, spavati sa nekim ko možda se nije okupao ili jeste, ali sve je to praktično deo života i na taj način ne samo da opet imate tu mogućnost osjećanja atmosfere i proživljavanja istorije. Znači, jedna je kada vi čitate o istoriji, druga je kada uspete da je doživite i proživite. To je ono što je najveći kvalitet ovog kampa. Da, nekako čini mi se da deca postavljaju često i bolja pitanja nego odrasli. Oni onako sagledaju situaciju iz nekog svog ugla, pa često, evo ja znam kad mi dođe neko dete nekada u emisiju, pa i odgovori su prilično interesantni. Šta je ono što njih najviše interesuje? Jelena je spomenula tu priču virtualno i dalje nešto što je njih interesuje, da kažem, nažalost, ili sad na sreću, sad zavisi kako iz kog ugla gledate. Bitno da ih interesuje. Interesovanja su dosta usmerena ka digitalnoj tehnologiji. To je, da kažemo, potpuno normalno. Oni su generacije koja je izrasla sa mobilnim telefonom u ruci, praktično. I
postoje kanali komunikacije koje oni koriste i mi upravo se trudimo da koristimo kanale koji oni koriste, a ne neke koje mi mislimo. Vi se prilagođavate njima, jel? I mislimo da je taj negde put kombinacije onog što je virtualno i što mogu da dožive putem jednog ekrana, u kombinaciji sa onim što mogu da dožive zaista u jednom tom direktnom kontaktu, taktilno, nešto što je živo, što će osetiti ovde, da kažemo, i blato, i vodu, i znoj, i prašinu, i tako sve neke stvari koje su zaista realno, da kažemo, deo svakodnevnog života, da će to biti jedan dobar spoj. Neću da pričam o nečemu što ćemo mi da razvijamo zajedno u narednom periodu, a to je upravo približavanje arheologije i svega onog što i istorije u ovom slučaju kroz virtualne igrice, razne aplikacije koje će imati za cilj da objedine to kroz neku priču, da praktično ako nešto doživite kod nas u Iminacijumu, da ćete posle u nekom narednom periodu to moći dalje da doživljavate kroz neku od, kažemo, igrice koje spremamo, kroz neke aplikacije koje će približiti opet tu priču. A sve iz neke perspektive da bismo tu priču i temu približili, da bi je načinili zanimljivijom nego što ona jeste u nekom udžbeniku istorije. Ja lično sam prošle godine, kada je moja ćerka bila peti razred, kada je učila istoriju, pitam je, kad su radili Rimsko carstvo, rekao, se spominje o Iminacijumu? Ona kaže, pa da, tata, naravno. Ja rekao, i dobro, šta imaš da mi kažeš o Iminacijumu? Ona kaže, pa, Iminacijum je, i kada je krenula, ja kažem, idemo u kola, sada idemo za Iminacijum. I otišli smo svi zajedno u Iminacijum, prošli smo sve ovo što već Jelena pominjala, provlačili se kroz had, videli freske, dodirnuli tu opeku, videli kako su, šta su to terme rimske i kakva je to, da kažemo, fenomenalna stvar. I tek tada je ona to negde otprilike, da pod navodnicima se žvakala, da kažem, kolokvijalnim jezikom, a nauka nam kaže takođe vrlo bitnu, vrlo egzaktnu stvar, da tek sa 13-14 godina, jedna mlada osoba, bilo da je devojka ili momak, shvataju šta znači jedan vek, kao period trajanja, kao neki vremenski period. Što znači da pre toga teško da mi možemo njima pričamo o milenijumima, o pre nove ere, PNE, Noe i tako dalje. Šta njima znači pre Hrista, posle Hrista, šta im znači pagansko, šta im znači jedno božstvo i tako dalje. To su stvari koje negde tineđerima možda i mogu da legnu, ali uz ovu kombinaciju da im ispričate priču, ali da je i dožive na licu mesta i da nekako to spoje jedno sa drugim. I da u svemu tome koriste palac, ne za ekran, nego da ga koriste za hvatanje. Ta opozicija palca nam je vrlo bitna. Radili smo na tim vežbama upravo sa stručnicima iz sve već pomenutih oblasti kako bismo što više uveli stvari u kojima je potrebno čvrst istek ruke. Današnje deca se slabo penju po drveću, možda igraju po igraonicama i to je negde, ali upravo iz tog razloga potrudili smo se malo da ih ovde pomučimo kroz ovaj poligon, kroz Avanture Park, da praktično, pa i kroz razne druge radionice u ovom motoričkom bloku koje neću da otkrijem, sprečite me, i da tako na taj način i oživimo celu tu priču, da oživimo jedan antički grad u njihovoj mašti, u njihovim glavama i da, eto, poželjet ćemo da se oni u svemu tome dobro osjećaju, da onako s puno žara pričaju drugarima o tome. I da požele da se vrate. I da požele da se vrate u jedan dalji unapređeni program sledeće godine. Mi ćemo raditi na mnogo na razvoju različitih radionica. Opet ne želim sad da o njima pričam, ali tek nam sledaju zanimljive stvari. Dobro, interesantno, ali ono što treba pomenuti jeste da su škole možda te koje treba da usmeravaju decu, obzirom na to, hajde da budemo potpuno iskreni, malo ko će da sam kaže, evo tata, ja želim da odem i da posjetim Iminacijum. Dakle, ipak postoji neko ko decu treba da usmerava, je li tako? Pa jeste, to svakako mogu da budu roditelji individualno. Dobro. Znači,
mi kao roditelji svako svome detetu želi ono što misli da je najbolje. Znate sad, neki roditelj misli da je njegovo dete najbolje da ode na kurza manekene, a neko misli da je najbolje da ga upiše u školicu fudbala, a neko će proceniti da je ovo zapravo prava stvar i reći mislim da je dobro 7 dana. I sad, iako dete možda to ne želi, neko insistiranje, ubeđivanje roditelja koji veruje u to, prosto i dete će možda da shvati da je to važno. Drugi kanal svakako jesu škole, gde ta preporuka učitelja, nastavnika je isto jako važna, jako bitna, ali mislim da bi tu i ministarstvo moglo čak da učestvuje i da prosto kaže da je to jedan od dobrih načina da se ne samo provede leto, nego, pazite, imate vi, i sada postoje ti kampovi sa različitim preprekama koji omogućavaju avanturu i tako dalje, ali ovo je jedan kamp... To je više igra bez granica. Ovo je jedan kamp koji je specifičan u smislu ne samo što će dete razviti različite veštine mehaničke i tako dalje, biti u formi i slično, ali poneće odatle mnogo drugih veština koje su vezane i za poznavanje tih nekih istorijskih veština, poneće mnoga znanja, jer su tu u pitanju radionice. I sigurna sam da atmosfera kakva će moći na Viminacijumu da se doživi, a to je ono što sam vam pričala, gde vi u stvari stvarate, odnosno reprodukujete na neki način istoriju. Znači, fiktivno pravite jedno okruženje. To nije recimo virtualna realnost, ali bi mogla da bude neka vrsta druge realnosti. E, to je ono što će biti specifično i što mislim da će deci da ponudi taj jedan specifičan doživljaj koji neće moći da nađu na drugom mestu. I svakako je dobro i za obrazovanje u budućnosti i sigurno će značiti ne samo poznavanju tih nekih društvenih nauka, nego uopšte za jednu dobru bazu, onako ljudsku, čovečansku, u smislu da će ta deca možda bolje da poznaju i neke socijalne odnose, društvene karakteristike ljudi, bolje će možda početi da shvataju i da cene prijateljstva. Tako da mnogo tu aspekata ima koji će biti onako ispoštovani, nadograđeni. Uključujući disciplinu. I disciplinu. O čemu su rimske legije u stvari bile najpoznatije? To mi je bilo jasno od početka, nego nisam htjela baš da pitam da... Kako su to Rimljani ratovali i gde je bila, da kažemo, tajna njihovog uspeha i ratovanja u to vreme, je nešto što ćemo naučiti kroz ove radionice. Jelena je spomenula, tu je još jedna bitna stvar, a ja ću da dodam, i okosnica, jedna od okosnica, da kažemo, ovog kampa će biti i vrlo interesantna radionica, a to je ono bez čega Rim ne postoji, drama. To je dramska radionica koja će biti jedna mini glumačka akademija za one koji vole da prosto igraju uloge, neke druge, da ne glume sebe, nego neku drug. I tu radionicu postavlja ekipa našeg glumca Ivana Jeftovića i pozorište Lektira. Eto, sad sam to prvi put i otkrio. Zaista su se potrudili da taj deo programa bude izuzetno interesantan, izazovan i tekako, i da praktično, ja sam siguran u to da će se tu mnogi pronaći i možda i videti, spoznati sebe kao budućeg glumca ili dramskog radnika ili kako god želite da ga nazovete. Tako da, to je još jedan deo. Pored svega toga, mi sve vreme radimo i na komunikacijskim veštinama. Tokom čitavog kampa, kroz sve je protkana upravo priča o komunikaciji, o rešavanju konflikta, o načinima verbalne i neverbalne komunikacije, kako rešavamo određeni problem ili nešto što je iskrslo. Jer prosto jedan dan nekome na jednoj od tura pešačenja može da upadne kamen u cipelu, da ga to potpuno izbaci iz takta. Mi ćemo se upravo baviti decom, ne programom, nego decom. Mi smo program osmislili da bi se bavili decom i njihovim životom za tih 7 dana. Tako da sve vreme radimo sa njima, pričamo sa njima, družimo se, uveče se zabavljamo, Zlogorsku vatru. Ko ima snage. Ko bude imao snage i spavamo čvrstim snom u legionarskim krevetima. Ima neko je telefonske veze. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, izvadite. Ja slušam o planiranom kampusu i zaista sam oduševljena. Ja sam inače pedagog i porodični terapeut i mislim da je ovo apsolutno
divno osmišljeni kamp koji ima edukativnu i dimenziju druženja, interaktivno, fantastično nešto, ja ne znam, nemam reči. Baš sam oduševljena, vidi se da su uradili znalci, profesionalci zaista. Tako da je to nešto stvarno što treba pohvaliti. Hvala vam. Toliko. Hvala što ste se javili. Da, lepo je kada to ljudi osjete zaista potrebu da se uključe u program i samo da pohvale. Da, onako, to posebno nekako. Pogotovo danas kad smo svi skloni kritici. Da, upravo to. Kad je uglavnom, a baš i te društvene mreže, čini mi se, dale naznačuju mnogim ljudima da misle da imaju prava da mnogo toga kažu. Tako da je prvo što je ovo živa reč, čuli smo je u pravom trenutku kada pričamo o ovome i što je žena baš kvalifikovana, stručna da to kaže, tako da pohvale kad dođu. Ja sam mnogo srećen i hvala još jednom na ovim pohvalnim lepim rečima. Pa mnogo nam to znači da u stvari i prosvetni radnici, nastavnici koji će tu decu dovoditi u ovaj kamp imaju pozitivno mišljenje o ovakvom programu, da i oni žele da budu deo ovakvog programa i da žele decu da dovedu. Pogotovo mi se tu presvedem na nastavnike istorije kojima će ovakav jedan kamp sigurno pomoći da taj isti svoj predmet potpuno otvore na novi način i da ga predstave deci na način na koji možda do sada nisu ni misli da će biti u mogućnosti. Da deca malo više zavole istoriju ukoliko je... Možda ne, koliko je možda ne vole. Ali evo vi ste, Jelena, nekoliko puta pomenuli Evropu, svijet, pa možemo li da napravimo neko poređenje? Obzirom na to, evo sad ste izneli koliko bogatstva zapravo imamo u Srbiji, pa hajde napravimo neku paralelu sa sličnim nekim nalazištima u svijetu. Pa pazite, Viminacijum je značajan iz više razloga. Prvo što je prestonica te provincije, Mezije Superior, drugo ima jednu od najvećih nekropola u Evropi. Nalazi koji potiču sa Viminacijuma spadaju u rang isto najznačajniji. Neki se nalaze u najznačajnijim kolekcijama, zbirkama, evropskim, svetskim. Tako da, šta je naša velika sreća, recimo, što Viminacijum pripada toj civilizaciji rimskoj koja je prepoznata od apsolutno celog sveta kao nešto zajedničko. Rimljani su nam prvi ostvarili tu ideju globalizma i ono što je značajno jeste da sad gde god vi da izađete sa pričom o Rimu, nekako je svi razumeju. Drugačije kada pričate o nekim nacionalnim istorijama, onda je pitanje koliko je razvijena svest u drugim zemljama o nacionalnoj istoriji neke određene zemlje. Na jednom od mojih prezentacija u Poljskoj, recimo, gde su se uglavnom prikazivali arheološki parkovi koji se bave srednjim vekom. I kad smo govorili o posetama, oni su iznosili cifre od recimo nekoliko hiljada posetilaca godišnje. Ja sam rekla da mi recimo ima posetu od 75.000 posetilaca prošle godine samo. Da ne pravimo sad zbirni proračun od kako je Viminacijum kao arheološki park otvoren. Znači, ljudi imaju potrebu da prepoznaju, jednom sam već rekla, Amerikanci, na primjer, prepoznaju rimsku kulturu kao svoju. Zato što im je blisk, zato što razumeju taj koncept jedinstva, globalizma. Oni su napravili svoju... Pogledamo njihovu politiku i uporedimo je sa... To je bazirano... Pazite, i Vašington je napravljen kao Rim. Ima Kapitol, ima obelisk, znači sve je napravljeno praktično da liči na Rim. Tako da je to jedna velika sreća. Druga stvar koja je za nas značajna jeste, recimo, da je prostor Srbije zaista bio u fokusu u to neko vreme sredine trećeg, početka četvrtog veka, iz razloga što za razliku od rimskih imperatora sa početka recimo Julijevske ili Flavijevske dinastije, u ovom periodu mi imamo vojne careve koji dolaze iz ranga, dakle vojski, i to su uglavnom vojni zapovednici koji, eto, sticajem okolnosti baš i jesu sa prostora Srbije. Tako da mi možemo da se pohvalimo da smo jedina zemlja koja može da kaže da je domovina 18 rimskih careva. To je petina ukupnog broja svih rimskih careva. Pazite, sa time niko drugi osim Italije ne može da se pohvali. To je također jedna od stvari sa kojom mi treba da izlazimo u svet i da se promovišemo. I to je nešto što svet prepoznaje. Izložba itinerarijum romanum Serbije Viminacijum, znači gde mi promovišemo tih 18 rimskih careva rođenih na teritoriji Srbije, obišla je celu Sjedinjene Američke Države, celu Latinsku Ameriku,
većinu glavnih gradova prestonica u Evropi i sada je planirana turneja na istoku, Indiji, Kini i tako dalje. I sad recimo, kad smo, ja sam konkretno bila u Čilu, zato mogu da kažem, sad vi dolazite u jednu državu koja apsolutno, pazite, oni možda barataju sa time šta je Rim, rimske istorije. Sad im možda nije malo jasno kako sad Srbija u svemu tome. Treba sad to sve uvezati i njima približiti. Onda smo mi također za otvaranje izložbe napravili rimsku hranu. Znači, pokazali smo im te rimske recepte. I onda, pošto se libum recimo pravi sa lovorovim listom, on mu daje aromu, onda vi vidite te čilance koji se prvi put sa time sreću, koji jedu libum, ali jedu i lovorov list. I onda idem ovako od sve jednog drugog i pričam da se to nemojte, samo aroma. Znači, sve su to neke simpatične stvari, situacije, ali mnogo ozbiljne, zato što je recimo ta izložba na nekom diplomatskom nivou također odigrala veoma važnu ulogu. I pošto uglavnom su ambasade bile posrednici u organizovanju izložbi, ili čak i u ambasadama su bile organizovane izložbe, mi smo tu direktno uticali i na neka veoma važna diplomatska pitanja. Gospodine Đumić, evo još toliko nam je vremena ostalo da u jednoj rečenici ponovimo kada počinje sve ovo čemu smo govorili u prethodnih 60 minuta. Pa evo, baš je brzo prošlo 60 minuta. Verovali ili ne, da. Pa ja volim da zatvorim ovu priču sa jednim sloganom koji smo mi ovde i nekako provukli, a to je u borbi protiv dosadnog raspusta. I u borbi protiv dosadnog raspusta mi 30. juna očekujemo prvu grupu. Postoji 10 smena tokom letnjeg raspusta od 30. juna do 30. augusta. Sve što zanima naše tinejdžere mogu da pronađu putem digitalnih kanala, znači društvene mreže. U ovom slučaju ključna reč Viminacijum Avantura ili na engleskom Viminacijum Adventure, kako glasi naš sajt viminacijumadventure.com. Sve informacije su tu, baš smo se trudili da dosta toga ostavimo i za naše buduće mlade legionare i za roditelje koji treba da odluče da li je to dobro ili ne za njihovu decu, a mi im stvarno mislimo da jeste, i da, što se kaže, informišu se i kroz svoje škole preko putem nastavnika. Mi polako krećemo u jednu onako kampanju upoznavanja sa ovim letnjim kampom i mislimo da će interesovanje biti tek veliko, za sada je veliko, ali mislim da će tek biti ozbiljno interesovanje za to i da ćemo nam faliti tih legionarskih kreveta. Da. Ja vam želim da zafali kreveta, ali znam da ćete ih svakako obezbediti. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vam na poziv. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan, a onda nakon toga će mi se pridružiti moj kolega gospodin Miloš Stojković, glavni odgovorni urednik naše Balkan televizije. Pričamo o tome kome i zašto u ovom trenutku odgovara da diskriminiše Srpsku pravoslavnu crkvu, pa i vojsku. Pričamo o tome u nastavku emisije, ali pre toga vesti.